bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure u produkciji KTV televizije. Poštovanje gledalcima televizije koje reemituje ovaj program širom Srbije, Evrope i Amerike. U 11. sazivu parlamenta dominiraju koalicione liste. Samo jedna stranka nije izašla u predizbornoj koaliciji pre izbora. Kako je u koaliciji u parlamentu, da li je pravljanje predizbornih koalicija prednost ili mana, razgovaramo sa našim uvaženim gostima, a to su Dejan Šulkić, predsjednik izvršnog odbora Demokratske stranke Srbije. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Dušan Mijić, potpredsjednik Liberalno-demokratske partije. Dobro večer, dobrodošli. Alena Bukilić, potpredsjednica Nove stranke. Dobro večer, dobrodošli. Hvala. I Miljan Damjanović, predsjednik gradskog odbora Beograda Srpske radikalne stranke. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospodine Šulkiću, vi ste u koaliciji sa Dverima, Srpski pokret Dveri. Šta vam je zajedničko sa tom partijom? Pa, Demokratska stranka Srbije je još početkom 2015. godine sa Srpskim pokretom Dveri potpisala božićni proglas. Tu je proklamovala ciljeve za koje se zalaže. Demokratska stranka Srbije i Srpski pokret Dveri u tim uslovima, u tim okolnostima bili su ove vanparlamentarne stranke. Zalagali smo se za vanredne parlamentarne izbore silom nekih prilika, ne pritiskom samo našim, došle do vanrednih parlamentarnih izbora posle nešto više od godine i po dana od kako je vlada formirana 2014. godine. U osnovi to je zaštita demokratskog poretka, čiji je opstanak i tekako ugrožen. Institucije su razgrađene, bačene su pod partijske noge, ako tako mogu da kažem. Nije to prvi put da se pojavilo sada, ali se možda sada produbilo više nego ikada. I s druge strane, zaštita nacionalnih interesa, ono što je već jako poznato, odbrana statusa Kosova i Metohije, protivljenje NATO integracijama i naravno evropskim integracijama, ne samo zato što je to cilj protiviti se evropskim integracijama, već zbog posledica koje ovako evrointegrisanje, ako tako mogu da kažem, posledice stvara u našem društvu. Naravno, zaštita nacionalnih interesa se može da sprovodi i da se primenjuje i u oblasti poljoprivrede i zdravstvene zaštite i obrazovanja i tako dalje. Demokratska stranka Srbije zajedno sa Dverima postavila taj cilj, nastupili smo na izborima, obezbedili ili povratili, ako tako mogu da kažem, parlamentarni status i sada u saradnji ne samo sa Dverima, već sa svim strankama koje su ostvarile učešće u parlamentu, nastojećemo da u jednoj debati, u jednom dijalogu, kako i priliči parlamentu, u što većoj meri se izborimo da nametnemo naše stavove i naša gledišta kad je u pitanju budućnost Srbije. Šta vas razlikuje od Dveri? Pa vidite, nikad se ne polazi od razlika, razlike postoje i individualne, dakle pa ljudi različito razmišljaju pa se nalaze u jednoj te istoj stranci. Ako smo se okupili oko onoga što nas spaja, razlike su sasvim sigurno zanemarljive, ali ukoliko bi trebalo da zadovoljim, eto i znatiželju vašu kao kreatorove emisije i možda i gledališta, da možda Demokratska stranka Srbije po mom, dakle, utisku nekom u većoj meri od Srpskog pokreta Dveri insistira na tom demokratskom. Hvala vam, gospodine Mijiću. Vi ste u koaliciji sa SDS-om. Šta je ono što vas spaja sa tom strankom? Da, mi smo u koaliciji sa SDS-om i Ligom socijaldemokrata Vojvodine. Da. Dakle, to su tri stranke. A ono što nas spaja sa SDS-om, ja bih napomenuo da je LDP krajem 2011. i početkom 2012. napravio jednu platformu preokret, koja je u jednom trenutku preokrete u državi zaista doprinela da se uz podršku velikog broja intelektualaca, stranaka i više kao jednog pokreta u tom prelomnom trenutku zemlja ipak gurne ka evropskim integracijama. Moram reći da tada nije postojilo razumevanje od sadašnjeg predsjednika SDS-a Borisa Tadića za to. Smatrao je da je to ipak udar na njegovu političku opciju. Danas on to prihvata kao sopstvenu grešku. Dakle, evropske integracije su ono što nas u velikoj meri spaja. Ono što nas takođe spaja su veće razumevanje Vojvodine u odnosu na druge stranke, iako i tu moramo reći da je postojala ta otrežnjavajuća uloga predsjednika SDS-a, koji je ipak prihvatio da je činio greške u prošlosti, da je trebao više podrške i više prostora ostavljati
autonomiji Vojvodine, bar tako je to sve izražavao se u predizbornoj kampanji javno, kao i naša zajednička potreba da se nađemo u jednom političkom paketu stranaka koje podržavaju promene Ustava, gde u svakom slučaju mislimo da je, bar ja kad govorim kao čovjek iz Vojvodine, za mene vrlo važno između ostalih je pitanje položaja Vojvodine u tom novom Ustavu. To su stvari koje nas, naravno podvlačim ponovo uz sve te evropske, uz evropske tokove integracija, uz razvoj pravne države i vladavinu prava, uz ljudska prava koja su nam otprilike svima u toj koaliciji podjednaka i neka, rekao bih, antifašistička platforma delovanja u društvu, da su to odrednice koje su nam zajedničke. Interesantno je da i predsednik LDP-a i predsednik, da su predsednici LDP-a i SDS-a bili u istoj stranci. Kada je Boris Tadić postao predsednik Demokratske stranke, Čedomir Jovanović nije izabran za potpredsednika njegovog, a sada posle toliko godina su spojeni u istoj su koaliciji. Šta je, dakle, razlike su onda i liderske, a možda i neke načelne očigledne? Pa vidite, sigurno je da nisu lične, čim su mogli da se nađu ponovo. I sigurno je da su bile političke i da se raziđu i da se spoje. Ja mislim da je potpuno jasno kuda je koja od tih stranaka odlazila i na kojim osnovama smo se ponovo spajali, šta je bila politika razdora, a šta je bila i politika na kojoj su se spajali. Hvala. Gospođice Bukirović, vi ste u koaliciji sa Demokratskom strankom. Tako je. Šta je ono što vas spaja? Pa pre svega imaću verovatno dosta sličan odgovor kao moj prethodnik. Dakle, evrointegracije su glavna platforma oko koje se mi slažemo. Isto tako, to je čitav jedan set, jedan sistem vrednosti i principa i načelo vladavine prava, i načelo demokratije, poštovanje ljudskih prava i tako dalje. To je prosto jedan korpus vrednosti koje mi delimo. Ali ono što je možda i važnije od toga jeste što smo prepoznali u istom trenutku, da kažemo, neophodnost borbe protiv ovog režima i protiv režima Aleksandra Vučića koji je na vlasti faktički već 4 godine, iako formalno 2. Dakle, još od 2014. traje ta saradnja i Demokratska stranka i Nova stranka su u tom trenutku bile jedine dve stranke koje su odlučno stale protiv režima Aleksandra Vučića i u odbranu demokratije, načela i demokratije i vladavine prava, a kao rezultat toga je, recimo, tada svojevremeno bile naslovne strane lista Kurir i ostalih tabloida, gde se u stvari videlo ko su bili pravi protivnici tog režima. Naša saradnja se nastavila i 2016. zato što nismo uspeli za ove 2 godine da uradimo taj cilj, odnosno da jednu lošu vlast smenimo. Tako da smo ponovo prepoznali da smo nekako, da kažemo, prirodni partneri, pre svega i zbog korektnog odnosa i dobrog rada poslanika koje su Nova stranka i Demokratska stranka imale u prethodnom sazivu parlamenta. Da, ako imate već zajedničkog neprijatelja, ako imate iste ideološke odrednice, čemu potreba onda za dve stranke? Zar to nije dovoljna platforma da se napravi jedna partija? Nažalost, u Srbiji nije. Pre svega, ja mislim zbog toga što je Demokratska stranka kao brend pretrpela mnogo toga negativnog i ona ima jedan veliki bagaž koji vuče sa sobom. Pre svega, to je posledica toga što je bila na vlasti. Nova stranka je osmišljena kao koncept i kao ideja gde će biti samo 2 loša primera koja su nekada bila u politici, a to su Zoran Živković i Vesna Rakić-Vodinelić. Svi ostali ljudi su mladi, nepoznati, nisu se bavili politikom i to je jedna nova nota koju Demokratska stranka nije imala ili nije mogla da izvuče. Zato smo osetili da je potrebno da se formira jedna takva organizacija koja, iako je mala, znatno manja od Demokratske stranke, ona stoji na
jednim čvršćim nogama i stoji na nekim boljim osnovama, a upravo to je taj ljudski kapital. I to je, ja mislim, glavna razlika između nas. Damjanoviću, vi ste jedina od ovih većih partija, ne govorimo o partijama nacionalnih manjina, koje nema predizbornog partnera i vi ste sami kao posebna Srpska radikalna stranka ušli u parlament. Tako je. Pa, ja bih samo možda preformulisao to pitanje koje ste postavljali mojim kolegama. Ja mislim da tu nije suština ko ima sa kim i koliko sličnosti, koliko različitosti. Najveći problem jeste izborni zakon koji se krnjio sve ove godine i koji je dozvolio da cenzus koalicije jednostavno da se okupljaju samo da bi ušli u parlament. I to je već na prvoj konstitutivnoj sednici u Skupštini se pokazalo kao istinito. Ajde da pogledamo koliko je lista prešla cenzusa, koliko danas imamo poslaničkih grupa. Prešla, čini mi se, 6, a imamo 16, ako se ne varam, poslaničkih grupa. I onda se postavlja pitanje da li je narod i ti birači, da li su bili prevareni u predizbornoj trci koja je bila, jer ako vi nastupate negde zajedno, onda kažete ulazimo u parlament, pa zasebno idemo na pregovore ili ne idete na pregovore sa budućim mandatarom. A ako zastupate odjednom drugačije stavove u samom parlamentu, onda se postavlja pitanje čemu takve koalicije. Mi se zalažemo, kada budemo u mogućnosti, ako budemo u mogućnosti, da se nadam da ćemo jednog dana biti, a to je da se promeni izborni zakon. Prvo, tamo je propisano da stranka koja izlazi na izbore propisuje cenzus od 5%. Tako je. I treba da ostane za samostalno. Nema problema za predizborne koalicije. Ako su dve, neka bude 7. Ako su 3, neka bude 10. Ako su više od 3, neka bude 15. U Rumuniji i Češkoj. Ima dosta i tako je. I sad vi imate drugu situaciju da evo sada vladajuća Srpska napredna stranka ima 15 stranaka i ne znam koliko poslaničkih klubova. To je najšira cenzus koalicije. Da, mislim, to je stalno degradacija parlamentarizma, degradacija jedna demokratije. Ako smo već izašli na izbore, ako smo izneli neke svoje programe, smatram da onda treba to da zastupam. Znači, ako je samo cilj da se uzme što više glasova, hajmo onda sve moguće grupe građana koje, koliko ih već ima po Srbiji, političke stranke, uvek ćemo se složiti oko jedne stvari. Evo, ja verujem da se sigurno, iako smo u različitim strankama, ima sigurno neke stvari oko koje se svi slažemo. Prvo je da neki bolji život za građane Srbije. Da svi pričamo o boljem životu godinama unazad, taj bolji život nikako da se i realizuje. Znači, to je ono gde možemo da se složimo. Da li to onda znači da trebamo da izađemo, eto, imamo jednu zajedničku, da kažemo, zajednički cilj, i izađemo zajedno na izbore svi, a onda posle izbora kud koji mili moj. Pa nije. Znači, ako već ima toliko sličnosti, treba postojati, onda lepo uđete, integrišete se u jednu političku opciju, pa ostvarujte svoja prava. Znači, ja smatram da je prevashodno problem izbornog zakona. I zbog toga što opet ponavljam i podlačim još jednom, mi sada imamo, mislim, 16, ako se ne varam, poslaničkih klubova. A da li je to samo jedan politički manevar da bi se dobio veće poslaničko vreme, odnosno vreme za raspravu o pitanjima? A nije to nikakav manevar. To je manevar da se dobije veći broj mandata, da se posle upravlja državom kao što su upravljali u prethodnom periodu, da se i po lokalnim sredinama onda osvoji vlast na svim nivoima i da jednostavno kontrolišu sve. Vi sad možete da pogledate, uzmite sve liste i pogledajte rezultate izbora i po lokalnim opštinama. Ja sam zadužen za Beograd, imao sam pregovor oko nekih 8-9 opština i ponosan sam, pregovarao sam i sa Demokratskom strankom i Demokratskom strankom Srbije i sa Srpskom naprednom strankom. I ono što je, šta je problem tih predizbornih koalicija? Mi sedemo i onda se postavi pitanje šta vi tražite. Pa nije to ni moje, ni vaše, ni bilo čije. Nego ajde da vidimo ko šta ima ponudi, za koje pozicije može da pokrije. Pa onda kaže, znaš, mi smo 5 stranaka u predizbornoj koaliciji i moramo unapred 7 članova veća, moramo njima da damo. Znači, to je jednostavno borba samo njihova za pozicije vlasti. I to su, većina tih stranaka kad bi izašla samostalno na izbor, ne bi osvojili ni 1%. Čak verujem da je narod i zaboravio na mnoge stranke, kao što je stranka Bogoljuba Karića ili, ne znam, SPO, ali evo, egzistiraju već godinama unazad. Da li u saradnji sa Demokratskom strankom, da li u saradnji sada sa Srpskom naprednom strankom, pitanje je za 2 godine sa kim će sarađivati. Oni dođu, stave svoji 2-3, toliko imaju funkcionera, ali nemaju ni članove, nemaju ni opštinski odbor, jednostavno nemaju ništa, i postanu parlamentarna stranka. S druge strane, na lokalu, onda oni postavljaju ljude koji nemaju nikakav integritet. Niti je narod za njih glasao na lokalu. Ni na lokalu, ni na gradu, ni na republici. Ali, kaže, to je formulacija, mi moramo njima to da damo
zbog tog koalicijalnog predizbornog sporazuma i opet ko trpi, trpi narod. Znači, nije problem, ajmo svi da izađemo jednu trku da trčimo kako treba i da vidimo stvarno koliko će osvojiti Aleksandar Vučić lista, da vidimo koliko će osvojiti Sanda Rašković Ivić, da vidimo koliko će osvojiti Boja Pajtić, da vidimo koliko će lista Vojislava Šešelj, onda ćemo sesti da se dogovaramo. Ovako ulazimo u jedan stvarno cirkus i mislim da je to planiran cirkus. Na prvoj konstitutivnoj sednici mi smo imali potpuno jedan obrt koji ja sam u stranci 13 godina. I ajde kažem, bavim se politikom i pre toga sam pratio. Ja sam prvi put doživeo da vladajuća stranka, garnitura i njihovi poslanici vrše opstrukciju parlamenta. I to se videlo ponovo kada imate gomilu stranaka, kada je njih 10-15 na jednoj listi. I svako od njih je onda, svaki predlagač je pričao, ne predlagač nego predstavnik, verujte mi, pričao jednu istu priču. I to je bilo uništenje mozga. Ja mislim da je njima zapravo i cilj da od Skupštine naprave reality, da bi se narod uzgadila i da ne bi gledali. Jer vi kada 15 njih ustane i obrati se gospodinu i kaže zašto vi pričate, jedva ste nagurali 5.01 ili vi nagurali 5.4, šta? Prvo, na kraju krajeva rezultati, to je gotovo, to je završeno. I već je rečeno da će biti neki anketni odbor. Ali to ne znači lično udaranje na sve predstavnike opozicije. Ja mislim da je opozicija izuzetno džentlmenski odradila tu konstitutivnu skupštinu. I da je Mićunović stvarno to dobro vodio. Jedva se izborio sa predstavnicima režima. Oni su uvrede, ali videli ste opet šta su mediji. Ovaj psovo, ovaj ovo je ono. Znate vi zašto je opsovo Boja Pajtića? Ste pratili skupštinu? Da. Optužio je, pazite, to je najgore, to je udarac, lični udarac. Šta god je bilo, iznosite podatke, je bilo krađe? Pa vlast na svim nivoima, zašto nije uhapšen? Ako je krao, ako je dokazano da je krao, pa uhapsite ga. Pa zašto je Mlađan Dinkić na slobodi, Vučić ga se sad setio? Što je na slobodi? Što ga nije uhapsio? I onda vi njemu spočitavate za decu ometenu u razvoju. To je stvarno strašno. Meni da je neko bilo šta rekao ili takve stvari, pa možda bi u trenutku odreagovao isto. Ali niko nije spominjao kako su nijedan mediji, kako su sve vreme dobacivali. Znači, mi smo imali pravo po poslovniku da je opozicija htjela da vrši obstrukciju. Svi da dignemo poslovnik, nas koliko ima, zato što je onaj Vladan, ne, kako zove, Đukanović i tamo ti neki poslanici Srpske napredne stranke, oni su sve vreme dobacivali kada je god neko iz opozicije pričao. I oni određivali predsedavajućem vreme koliko može da se troši. Mislim da su najavljene i neke krivične prijave zbog toga, ali vidjet ćemo šta će biti. Od krivičnih prijava neće biti ništa. Od 2000. do danas smenjuju se isti ljudi, samo je pitanje kako im se stranke zovu. Pred svake izbore se optužuju za kriminal, a kada prođu izbori sednu zajedno i nikad niko nije odgovarao. Da. Sada Šulkiću, da li možete da zamislite neku političku odluku ili postupak vašeg koalicijonog partnera koji je dovoljan da raskinete koaliciju? Odgovorit ću vam, ali ako mi dozvolite veoma kratko, iako je gospodin Milan zaista, ovako rekao bih, korektno balansirao u ovom elaboriranju uopšte postizborne atmosfere u Skupštini i formiranja poslaničkih klubova i tako dalje, što se tiče Demokratske stranke Srbije, da ona zaista nije prikrivala svoj identitet stranački u ovoj predizbornoj koaliciji, da je čak bilo i najava da će imati odvojene poslaničke klubove u pogledu toga delovanja. S druge strane, kada je gospodin Milan pomenuo promenu izbornog zakona, zaista to je jedno sistemsko pitanje. Treba promeniti niz zakona koji treba da obezbede, bez obzira kakva su izborna pravila, dakle način izbora, bez obzira da li je reč o nekom promeni cenzusne politike, treba promeniti i pravila pod kojima se izbori organizuju. Posebno govorim o medijskim, kako bih rekao, tim slobodama, o prostoru, o izgrađivanju mehanizama u društvu da se spreči pritisak vlasti na medije. I naravno, ne samo na medije, nego na građane. Jer da se sada ne vraćamo mnogo na taj izborni proces, nije ni karakter emisije takav, ali ja to hteo sam na neki način da izdvojim. Dakle, što se tiče raskida koalicije, nije to do sada ni u parlamentarnoj praksi bilo da je neko zvanično raskinuo koaliciju. Mi smo sada u tehničkom jednom smislu, kako bih rekao, formatu dimenzionisali naš nastup u Narodnoj skupštini Republike Srbije, naš sporazum koji smo potpisali
pre izbora, dakle davno pre izbora i dalje na snazi i mi ćemo se zajedno kroz poslaničke klubove, a političko delovanje ne podrazumeva samo učešće u radu skupštine ili ne znam formiranje jednog ili više poslaničkih klubova i slažem se sa gospodinom Milanom da u stvari najveća, ako uopšte o tome može se govori cenzus koalicija u Skupštini Srbije jeste koalicija koja se čak nije imala ni jedan stranački identitet, pazite, u nazivu, ona se zvala Srbija pobeđuje Aleksandar Vučić ili Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje. Dakle, u tom nekom strogo formalnom, striktnom tumačenju ovaj Srpska napredna stranka, ona ni nema poslanike zato što su nastupali kao, eto, ali to je naravno, nije zabranjeno i o tome može da se govori. Dakle, mi ćemo nastupati zajedno i zalagati za naše opredeljenje. S druge strane, pa niti smo mi Srpskom pokretu Dveri jedina poslanička grupa sa kojom treba da sarađuje u Skupštini, niti su Srpski pokret Dveri jedina poslanička grupa sa kojom mi treba da sarađujemo. Veoma smo dragovoljni, raspoloženi da sarađujemo i sa ostalim opozicijnim strankama. Doćemo na teren, izaćemo iz ove početničke, da kažem, ovog entuzijazma nekog u ovom sazivu Skupštine, koje verovatno nije svojstven samo ovo, možda je malo produbljen, da ćemo razgovarati, bit ćemo raspoloženi. Ja ne znam da li će nekoga to uopšte interesovati, ali evo, prilika je da kažem da će naša poslanička grupa veoma tesno sarađivati kad su u pitanju amandmani, kad je u pitanju uticaj na zakonske projekte koje će vlast upućivati u Skupštinu Srbije i bit ćemo slobodni da se obratimo za saradnju kad su u pitanju neki naši pogledi, neke naše intervencije na zakonskim projektima. Hvala. Gospodine Miću, isto pitanje i za vas. Isti ćete dobiti odgovor. Naime, ja bih se nadovezao na potrebu, očigledno je da, na potrebu da se menja izborni zakon, očigledno je da je ovaj model istrošen. Prosto je potrošen. I jedna kreativna politika mora da stvara prvo novi zakon o strankama. Današnji zakon o strankama apsolutno stvara samo jednog čoveka u stranci, a to je lider. I svako ko ima političke ambicije u sobstvenoj stranci mora ili da osniva novo ili da svrgne prethodnog. Dakle, jedna demokratizacija koja bi omogućila, zakon koji bi omogućio demokratizaciju unutar stranaka bi dobio više povezanosti ljudi koji su ideološki povezani, a ne hijerarhijski povezani po strukturi koje današnje stranke imaju. Zbog čega? Zbog toga što na lokalu šef stranke bilo koje u lokalu ne odgovara svojim potpisom i nema svoj PIB. Sve je centralizovano. Dakle, stranka ima samo jedan PIB. Kad mi govorimo o strankama, uvijek polazimo i od tog formalnog šta je stranka. To je jedno registrovano, uređeno društvo, organizacija, politička i tako dalje, koja ima svoja pravila, mora da ima svoja pravila. Statutom može stranka da uredi. Pa radikali kažu, mi hoćemo ovakvu stranku, ovi koji hoće, ali vi ne možete da proširite izvan zakona demokratičnost unutra stranaka. I ja mislim da tu postoji velika, velika potreba za tim da ljudi na lokalu mogu samostalnije da sklapaju koalicije na ideološkim principima. U čemu se vi to dodirujete sa nekim? Šta se vi to dogovarate? I da budete više odgovorni građanima koji su vam na lokalu dali tu podršku. Dok mislim da tako centralizovane stranke to onemogućavaju, odnosno dolazi do toga da, ne znam, možda se dogodi da ne dobijete punomoć za potpis koalicije ukoliko to ne odgovara nekoj politici stranke ili šefu ili kako god hoćete, predsjedniku stranke. Druga stvar koju mislim, to je već ovo što smo spominjali o samoj političkoj atmosferi u kojoj se sve događa. Naravno da će i izborni zakoni doći na dnevni red. Neko će se zalagati za više, neko za manje. Zato što ja mislim da je zastupljenost građana treba da postoji u velikoj meri. Pa tako smo i napravili prostor za manjinske stranke. Ali i neke ideje su manjinske i one ne mogu dobiti toliku zastupljenost u početku, bar u društvu, a bile bi značajne kada bi bile promotor nekih vrednosti u društvu. Prema tome, ja mislim da je i njima mesto u parlamentu i ja bih se zalagao za jedan izborni sistem koji bi
Mogu da omogući i više od toga, ili manji cenzus, ili više stranaka, ili kako god hoćete, jer i to je pluralni politički život i on omogućava da se ljudi dogovaraju i da prave različite koalicije i pravila. Ono protiv čega sam, to je da se ne poštuju koalicijni sporazumi. Dakle, ugovor je ugovor. Ja sam čovjek iz biznisa i ja poštujem ugovor. Ugovor je ono što mene obavezuje. Ali ne i podrazumevanje na večnu vernost ili ne znam, muž i žena idu kod matičara spremni da se venčaju do kraja života, a posle dva meseca se razvode. Jel, ima svega. Dakle, ljudi nisu, postoje pravila kako se ljudi venčavaju i kako se razvode. Dakle, ja zato se sklapa ugovor. Koji imali... vaš brak po redu? Ja imam brak u sobi. tako da... Ovde je ovaj mnogoženački brak, zato pitanje kažem, što je imao ovaj možemo tri, da se, možemo tri, se složimo stanke, odmah. Da, dakle, ali... Dakle, tu su stvari, ja mislim da je, da je u koalicijnom dogovoru bitno ispoštovati ono što ste se koalicijnom partijom dogovorili. A da li je u vašem koalicijnom dogovoru predviđeno samo, vaše pregovaranje zbog čega to u eventualnom ulasku u vlast sa srpskom samo da, da ovo kažem zbog čega. Ako vi kažete da ste bili na sastanku i da su vas pitali šta vi tražite, a vi ste time iznenađeni. Slažem se. Vrlo treba prvo razgovarati o principima. Ali niste ni vi otišli tamo da ih podržite bez ičega. I vi ste tamo otišli da nešto tražite. Niste vi tamo otišli dobrovoljno. Idete, svaka stranka ide da bi uzela deo vlasti. Lično nemam ambicija, ni... Da li ste išli u dogovor u stranci, u stranci sa svojim koalicijom? I želim da ostanem u stranci čovek koji ima nekog uticaja, ali ne da budem u vlasti, ne u skupštini, jer to prosto nije, samo nije moj lični. Da li ste išli na pregovore sa Vučićem u, ovaj, u dogovoru sa koalicijnim partnerom? Pa koalicijski partner rekao da nećete ide na uskoro, to nas ne obavezuje. Pogledajte šta piše u ugovoru. Pogledajte šta piše u ugovoru. Hvala, idemo na kratki brok reklama i brzo se vraća po studiju. Niste mi. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje četiri zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura.
hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Gospođice Bukirić, koja je ta politička odluka Demokratske stranke zbog koje biste vi eventualno napustili koaliciju sa njom? Evo, sad ću vam odgovoriti, samo moram ipak da se nadovežem na ovo što su sagovornici rekli. Prvo, kolega iz Srpske radikalne stranke je citirao bukvalno program nove stranke o reformi političkih institucija koji smo mi usvojili na našoj osnivačkoj skupštini 2013. Eto, osnove za saradnju. Tako da i ja se slažem sa tim da je neophodno podići izborni prag za koalicije i vrlo slično je i opisano kako je kolega rekao. Međutim, ono što moram da kažem na to što je kolega iz LDP-a komentarisao, dakle, mi u statutu nove stranke imamo jednu odredbu koja je prilično neočekivana za političke partije u Srbiji. Odnosno, imamo mogućnost formiranja frakcija. Dakle, mi smo se našim statutom trudili da uvedemo određenu dozu demokratičnosti koja možda ne postoji na nekim drugim mestima. Dakle, u novoj stranci je potrebno 15% članstva da bi se napravila frakcija. I još kroz neke statutarne odredbe trudimo se da prosto inoviramo taj pristup baš zbog toga da ne dozvolimo ono što se desilo pa u istoj toj Demokratskoj stranci iz koje je nastalo mnogo, mnogo manjih stranaka. Što se tiče ovog pitanja vezano za koaliciju, dakle, naš koalicioni sporazum je bio koalicioni sporazum za nastup na izborima. Danom tih izbora taj koalicioni sporazum nema više značenje u tom smislu, u smislu nekog obećanja na dalju saradnju. Naravno, mi sa Demokratskom strankom imamo veoma korektnu saradnju, posebno na lokalu. Što se tiče lokalnih izbora, mi smo u većini gradova izašli baš u koaliciji sa Demokratskom strankom, ali i u široj koaliciji sa LDP-om i sa SDS-om. Dakle, njima je bilo dozvoljeno da sami biraju svoje koalicione partnere. Jedina prepreka je bila gde je predsedništvo donalo političku odluku da saradnja sa SNS-om za nas nije prihvatljiva. Sve ostalo oni su mogli da dogovaraju na lokalu i tu isto mislim da postoji jedan određeni nivo demokratičnosti. Tako da što se tiče te saradnje sa Demokratskom strankom, ona je korektna, međutim postoje neke stvari koje su nas navele na zaključak da mi na sledeće izbore izlazimo sami. Dakle, ideja je da krenemo da se pripremamo za naredne parlamentarne izbore pre svega, zato što predsjednički izbori nisu model gde smatramo da je dobro da nova stranka izlazi sa svojim kandidatom, pošto takav kandidat ne bi imao realne šanse. Tu smatramo da je neophodno da se opozicija ujedini i da predstavi jednog jakog kandidata koji će moći da se suprotstavi bilo kome iz SNS-a. Što se tiče nastupa na parlamentarnim izborima, pre svega to smo videli kroz ovaj izborni krug gde, nažalost, nismo imali mnogo uticaja u samoj kampanji. Dakle, po mom mišljenju i generalno naš stav kao nove stranke jeste da je naša kampanja bila loša, da je kampanja bila mlaka, da kampanja nije imala dovoljno jasne i oštre poruke. Mi smo, koliko god smo mogli, uticali na to, međutim, pokazalo se da i naše učešće u kampanji, u njenom sprovođenju i kreiranju prosto nije postojalo. Mi se tu nismo videli i to je nešto što nas je navelo na zaključak da se za sledeće republičke izbore i lokalne, gde budu i gde imamo ozbiljnu organizaciju, pripremamo da idemo sami. I isto opet bi se tako i nadovezala na ovo što su kolege pričale, vreme je da se mi kao jedna mlada organizacija, vreme je da se izmerimo i da vidimo gde stojimo. Hvala. Ja sam te, ako mi gospodin Mila sekund samo dozvoli. Ja rekao odmah, moram mene preskačete jer mi smo bacili koaliciju dok... Ne, ja se izvinjam, ovo što ste rekli, bez namera se upuštam u vrednostnu ocenu što se tiče statutarnog rešenja da se formira mogućnost frakcije i tako dalje. To čini mi se da je od vas pre nas saznao gospodin Radomir Nikolić, pa je predložio na nekom stranačkom skupu SNS, ali to nije prihvaćeno, a bi se za Srbiju ne bi bilo loše da to i SNS prihvati. Ne čini li se da ove regule postojeće se koriste da bi se neke organizacije koje realno ne mogu da pređu taj izborni prag se domogle parlamenta i da li je to možda dobro, da li time parlament postaje reprezentativniji ili možda konfuzniji? Evo, prvo samo
kolegu iz LDP-a da se zahvali, da li je svesno ili nesvesno pohvalio mene kao predsednika okružnog odbora Srpske radikalne stranke ili kompletnu organizaciju Srpske radikalne stranke, ali ja uvek, znate, kad sam prošli put bio i kad je bilo prosto i drugi sastav i predstavnici drugih stranaka, ja volim da pričam o činjenicama. Činjenica je sledeća. Prvo, mi nismo prešli cenzus 2012. godine. Kukali, nismo, narod rekao, žao mi je. Vi sećate tada medijske kampanje, najviše B92, konačno više neće biti kletvi, neće biti svađanja, neće biti polivanja, sad će to da ide, teče kao med i mleko, sad je to u Skupštini su sve stranke, sad će Srbija da ide napred, da nadoknadi svo ono vreme dok su radikali tu bili, ali nije moglo od radikala. Pa je došla 2014. pa radikali ponovo nisu prešli cenzus. Što nas nije opet do toga, do naših principa da izlazimo samostalno, ali se ništa nije promenilo, čak je država nazadovala. A što se tiče demokratičnosti u samoj stranci, mi u našem nazivu nemamo reč demokratija, ne koristimo tu reč, nemamo ni u prefiksu, ni u sufiksu, ali smo demokratičniji od ovih kolega koji danas sa mnom ovde razgovaramo. O tome ja ću dati primer opštine Stari Grad. Ja mislim da je tu pravi primer kome se centrala meša, kome se centrala ne meša. Mi smo upravo zbog toga, pošto je Goran Vesić odmah krenuo tu kampanju da smo prevarili birače, da je to strašno, da je to haos, mi smo još pre godinu i po dana doneli odluku na predsjedničku kolegiju i na prvoj toj konferenciji za novinare predsjednik stranke rekao da će lokalni opštinski odbor i okružni odbori imati odrešene ruke oko postizbornih koalicija ukoliko napravi rezultat. O predizbornim ne? Ne, znači postizbornim. Zašto? I tu smo se apsolutno složili. Zato što nisam ja na listi svake opštine. Mi imamo sutra naše odbornike gde smo prešli cenzus i oni najbolje znaju s kim mogu da sarađuju. Oni određuju sutra budućnost građana svoje opštine. Na Starom Gradu, bez ikakvog dalje priče, niti je bilo komunikacije sa Srpskom naprednom strankom, na poziv Marka Bastaća koji je napravio najbolji rezultat na Starom Gradu sa preko 30%, on je član Demokratske stranke, pozvao je naše odbornike, mi smo osvojili 3 odbornika, znači mi smo to i u kampanji, možete pronaći mu izjavu za Večernje novosti i politiku gde sam rekao da ćemo imati tu mogućnost i odbornici imati i nijednog trenutka kao predsednik okružnog odbora nisam naredio svojim odbornicima možete s ovim ili tražite ovo kako gospodin kaže da tražite ovo. Ne, mi smo rekli vi ste pobedili, vi ste stožer buduće vlasti, vi ćete videti šta sve pokrivate. Mi u odnosu na ono koliko smo osvojili ne tražimo, niti zatežemo, niti ucenjujemo kao što je to radila grupacija Dosta je bilo na Starom Gradu. To je bio haos šta su oni sve tražili, kako su se ponašali. I onda je krenuo medijski napad na Srpsku radikalnu stranku. Kaže, na Starom Gradu radikali ušli u vlast i Demokratska stranka i niko nije spomenuo, niti mi je smetalo ni DSS, ni Dveri, ni SP, samo Srpska radikalna stranka. Nijednog trenutka niti smo tražili da se potpisuje bilo kakav koalicijni sporazum, jer to su komši, oni se poznaju. I išli smo na to ako se oni dogovorili da će taj dogovor da se poštuje. Vi ste imali situaciju da niko nikada u životu nije video Ljubišu Kukolja. Niko ne zna kako taj čovjek izgleda, sem ljudi sa Starog Grada. A on je bio u medijima prisutan svaki dan. I onda je jedna nakaradna izjava predsednika Demokratske stranke i predsednika okružnog odbora Demokratske stranke Balše Božića, koji su bili upoznati o svim pregovorima, ali se nije pregovaralo samo za Stari Grad, već i za Savski Venac, Zvezdaru i još neke opštine beogradske, gde je postojala mogućnost da se napravi neka većina, upoznati apsolutno svakog puta. U kampanji smo se Balša Božović i ja u Mladenovcu videli zajedno, rukovali, popričali, čak i onda Srpska napredna stranka je napravila letak, ovo su budući koalicijni partneri, delila po Mladenovcu. I onda jedna nekorektna izjava, ne, mi nikada nismo sa njima, sa radikalima pričali, ne može sa radikalima zbog ovoga, zbog onoga, zbog Đinđića ili ne znam čega. To je dokaz da u tim strankama mogu da se zovu 10 puta demokratski, mogu da imaju statutu da im pišu i frakcije i bilo šta. Ako vi ne dozvoljavate da se ljudi na lokalu dogovaraju između sebe i da prave ono što smatruju da je najbolje za građane, onda mi nemamo dalje o čemu da pričamo. Ja smatram da smo mi položili taj ispit. A zašto vaši opštinski odbori nemaju dozvolu da prave predizborne koalicije? Predizborna koalicija, već smo tu temu i pre toga završili. Znači, ne želimo jednostavno da pravimo cirkus od parlamenta. Evo ponovo zašto. Zato što kada smo dogovarali baš vlast na Starom Gradu kada je bilo priče, ja bih volao da jednom prilikom pozovete, sjajan je momak. Ja sam rekao, vi ste pratili kada sam rekao da je to Srpska radikalna stranka donela najbolju odluku što je nije uslovljavala niti zabranjivala, već dozvolila takvu vlast na Starom Gradu.
Znači, mene nije sramota da sarađujem sa, i sa Markom Bastaćem, i sa Kostom Andrićem, i sa drugim ljudima, to su ljudi koji su i dobili, ostvarili odličan rezultat, ali su dobro radili u prethodnom periodu. I šta se to onda dešava? Dešava se upravo kroz to, zato što centrale stranke naređuju s kim se sme, s kim se ne sme, ali ne Srpska radikalna stranka, već je Demokratska stranka, pa je bilo izbacite Srpsku radikalnu stranku, ubacite Dosta je bilo, i sad zamislite, evo kolega iz Demokratske stranke Srbije tamo je u vlasti i zna šta je bilo. Predstavnik Dosta je bilo dolazi i traži sa 10% osvojenih mandata, ne znam, 3 člana većice, sve to nebitno. Traže nešto što nema veze sa lokalnom samoupravom, oni ne znaju kako funkcioniše lokalna samouprava, i na kradulju traže člana veća koji će se baviti međunarodnom politikom i međunarodnim odnosima. Mi smo ponovo pokazali koliki smo džentlmeni. Nije zakazana skupština, pa je Srpska radikalna stranka izašla iz vlasti. Naš član veća, ako je to jedini problem Starog Grada Srpska radikalna stranka, otišao na pisarnicu, podneo ostavku i evo rešen problem. Ako je jedini problem Srpska radikalna stranka. I onda je bilo interesantno da smo pravili neke druge koalicije i da jednostavno mediji i stranke nisu onda pravile probleme. Jedno smo bili dobrodošli tom Goranu Vesiću koji nas je napadao žestoko. Pa smo mu dobrodošli bili na... Pa to je kad ne izneverite građane. Tako je, sa Demokratskom strankom Srbije i Srpskom naprednom strankom, ili ne znam, već gde smo još u nekim opštinama sa SPS-om i sa njima, onda toga nije bilo. Mi ćemo se i dalje zalagati upravo za to, da onaj ko napravi rezultat na lokalnoj samoupravi, na gradu, ja ću, ako sutra ja budem vodio izbore za grad Beograda, bit će za godinu ili dve, pa naravno da ću insistirati unapred od svoje stranke da ne može sutra da mi određuje da kaže moraš ovako ili moraš onako. Ja znam dobro s kim mi dobro sarađujemo, znam gde su nam podudarni programi na lokalu, nemoj da iko da laže građane Srbije. Na lokalu su uglavnom programi isti, ali ne mogu biti drugačiji program. Komunalna politika. To je jednostavno, davnih dana su oduzete sve moguće nadležnosti opštine od strane grada. Da. E, grad je nešto drugo. I sada što se tiče upravo tih ulazaka, što ste rekli da li je to dobro ili nije dobro, naravno da nije dobro. Već sam rekao i u prvom... Da li parlament postaje reprezentativniji i da se i glas i tih organizacija koje realno ne mogu da pređu cenzus od 5% ipak čuje u parlamentu? Zato postoji zakon. I kolega lepo rekao, kao kad potpisujete ugovor, ako zakon kaže da je 5%, ako ne možete da pređete 5%, sedite kući, bavite se nečim drugim ili čekajte na narednu priliku. Ili ja bih drugačije to samo prokomentarisao, to je kolega iz DSS-a, ja sam mnogo dobro rekao i mislim da će se svi složiti. Možete vi, kolege ili bilo ko, pošto smo različiti u dosta stvari, možete vi voleti Vojislava Šešelja ili ne, ali je nezapamćeno u istoriji sveta, dajte mi jednu državu, da čovek koji je oslobođen u Haškom tribunalu, imate Antonetija koji kaže istorijsku rečenicu, slobodan ste čovek, za 20 meseci ne bude pozvan ni jednom ni na RTS-u, ni na B92, ni na Prvoj, niti intervju za Politiku i tako dalje. Mi smo u kampanji ponovo bili jedni koji nijednom nisu imali, sem onog obaveznog na RTS-u, nijedno gostovanje ni na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Samo dve debatne. 40 dana, ni na B92, ni na Prvoj, ni na Happy-u, ni na Pinku, ni na RTS-u, apsolutno nigde. Zašto je to tako? Zato što se režim boji novih ljudi i ovo što je koleginica rekla, ljudi koji dolaze. Jednostavno, oni manipulacijom sve vreme, isključivo medijskom, i tvrdim da je ovo apsolutno dogovoreno ovaj reality gde će se narod ubijati bukvalno u mozak, gde onda u seči imate samo Aleksandra Vučića da prenos njihove stranačke skupštine, pogledajte ove, da. Tako je, ili na kopu drži konferenciju ili otvara fabriku, a svi zaboravljaju one prethodne, nikako mediji da se pozabavaju šta je sa onim fabrikama što je već otvorio pre 2 ili 4 godine. Evo, na primjer, ono u Loznici, gde je isto dao po 10.000 evra po zaposlenom, prošlo 4 godine za proizvodnju čarapa. Ljudi ustali, otišli, zatvorili fabriku, otišli u Republiku Srpsku. Hvala. Gospodine Šulkiću, da li ste očekivali bolji izborni rezultat obzirom da na prethodnim izborima i Dveri i DSS su bili blizu cenzusa i da nije došlo do sinergije tih izbornih rezultata? Ja sam vama zahvalan što ste nazvali i što je, mislim, čitava emisija posvećena nama, opozicijnim strankama, a nadam se bit će u perspektivi malo da razgovaramo i o formiranju vlasti i o načinu njihovog rada, jer od
ovaj narod nema i nikada nije imao štete od države opozicije, već od države vlasti koja god da je bila. Jer sada što se tiče tih izbornih rezultata, mislim istini za volju, ne znam da li u ovom parlamentu postoji stranka ili koalicija koja je nadmašila očekivani rezultat, to mislim počev od vladajuće koalicije. Na kraju krajeva prevremeni, odnosno vanredni parlamentarni izbori su valjda zbog toga i raspisani da bi se ostvarilo više. Ali dobro, da sada se da to ne vraćamo, sigurno da smo i mi naša pozicija možda specifična utoliko što smo i mi i Srpski pokret Dveri bili van parlamentarne stranke, u tom smislu eto možemo da kažemo da smo ostvarili jeste taj cenzusni, ako tako mogu da kažem, ali i malo čas smo govorili uopšte tim izbornim pravilima i da izbori treba da budu slobodni, treba da budu fair, treba da se da mogućnost da građani sami biraju, naravno da bi mogli da i biraju, da dovedete do tog, kako bih rekao, te pozicije da on može da bira, prvo mora da čuje te ljude, da vidi, da ih sasluša. To sada, naravno, nismo imali prilike. Nije ovo prvi put da se to dešava. Na svim tim proteklim izmjenima bilo je svega i svačega, ali mislim da se sada zaista ovako produbila ta situacija na neke nepodnošljive i naravno sa pretnjom da se i te institucije dalje ugrožavaju. Zato je važno da ti izbori budu slobodni, pa sada ovo što kaže gospodin Milan, ako dobijete podršku, dobijete, ako ne dobijete, onda nemate na koga da se ljutite. Eto, u tom smislu, ceneći i naš status pre izbora i naravno okolnosti u kojima smo učestvovali, možda i naša koalicija, da se ne uvrede i drugi, naravno, koji su bili saplitani od strane vlasti, možda smo mi iz nekih znanih, a možda i neznanih razloga, u većoj meri nego drugi bili saplitani, onemogućavani u političkom delovanju, da je to sigurno jedna okolnost koja ni uopšte nije bez uticaja, verite mi. Ali je saplitanje bilo i neuspeh u formiranju takozvanog desnog DOS-a, da vaša koalicija nema samo dve stranke, već da čitav jedan desni politički spektar se nađe u jednoj koaliciji. Da ne, mislim, najpre da objasnim oko tog DOS-a, često se to, mislim, može da čuje, da mi što se tu ne ljutimo i od opozicijalnih stranaka, prvo da to uopšte to udruživanje na opozicionom korpusu dobije pežurativan jedan smisao i značaj sa pozivom na ono što je loše dolazilo od te koalicije DOS-a. Ja moram da podsjetim da Demokratska stranka Srbije jeste bila članica DOS-a na izborima i da je prva koja je istupila iz te koalicije ubrzo nakon posle izbora i da vas podsjetim da je taj isti DOS oduzeo 46 mandata i da smo u jednom trenutku, neko je tome govorio na Skupštini, da smo imali, ne znam, možda i 300 poslanika. Da, ali je poslužio svrsi. Tako je, pa dobro, sada mislim da se na to ne vraćamo, narod je dao sud o tome, dakle, nema se namera formiranja bilo kakvog DOS-a. Demokratska stranka Srbije, poput i mnogi drugi strana, kada se razumemo, nema mi jedini vlast nad tumačenjem tih prilika, da su i koleginice o tome govorila, ugrožena ljudska prava i slobode. Dakle, vi do te mere da je ugrožena vaša bezbednost i sigurnost imovine. Pa zamislite da je neko prenoćio pripit u kafani koje je srušilo Savamali. Zamislite da je prenoćio i da je neko došao noću da sruši. Znači, mogo je neko da izgubi glavu. I sada kao odgovor, mislim, samo jedna digresija, odgovor vlasti jeste pa da, ali ne znam i 2000 i koja je rušena Šilerova 2000, ne znam, druge, treće tamo godine, treće godine, pa izvinite, mi smo i protiv toga bili, ali ne zato što smo želi da štitimo kriminalce, nego zato što je sigurno postala skrivena namera da se to uradi. Dakle, ne možete da kažete, znate šta, vi ste rušili kriminalcima, ali mi sada rušimo ljudima koji su manji kriminalci ili su veći, dakle, ne možete tako da radite. Zato Demokratska stranka Srbije smatra da treba da postoje ne samo ovakvi formati udruživanja, koalicijom, sporazum i tako dalje. Kada su u pitanju ljudske slobode, prava, pa to su univerzalna prava, pazite. Srbija je potpisnica brojnih međunarodnih dokumenta, članica Ujedinjenih nacija, osnivač, da kažem, mnogih organizacija kao Srbija, ranije, posle kao Jugoslavije i tako dalje, njen deo, i mislim da je to iznad naših stranačkih razlika, posebno u delovanju, jer vi imate format, dakle, o čemu je gospodin Milan govorio, da u mnogo čemu se stranke, mislim, programski ovako, posebno kad je lokal, ali i mnogi drugi nivoi, pokrajinski, pa ne znam, i parlamentarni, vi imate podudarnost jednu, ali nije bitno samo šta vi proklamujete, već kako delujete, kako nastupate, a složit ćete se sa mnom, nadam se da postoje poprilične razlike, mislim, bar u poslednjem periodu nekom, postoje poprilične razlike između proklamacije i načina delovanja. Tako da, evo, nastojat ćemo da najbolji mogući način, šansu koju smo dobili u ime određenog broja građana, naravno, i ne treba dozvoljavati da sada
onaj građanin koji je glasao za listu koja je osvojila 5, 6, ne znam, ili možda i 8%, da sada kažemo da, da, ti građani koji su glasali, oni manje vrede od onih koji su glasali za neku drugu stranku. I na kraju krajeva, kad govorimo o tom delovanju, pa ovo je sada, mislim, zaista začuđujuće u najmanju ruku, ako su sada, kada su poslanici, vlasnici mandata po ovom zakonu, više zavisni od stranaka, nego u vreme kada su stranke bile vlasnici mandata. Ste imali aktivnije poslanike. Sada vi imate zaista veliki broj poslanika za koje zaista ne može da se kaže da su narodni, već isključivo partijski poslanici. Od toga koristi za narod nema. Hvala. Gospodine Miliću, slično pitanje bi moglo da se uputi i vama, jer je SDS na prošlim izborima isto dobio zapažen rezultat, makar nije se borio za cenzus, a sada tri partije na ovim izborima i opet borba za cenzus. Ne vidim ja to kao nešto. Znate šta, stranke padaju, rastu u zavisnosti od okolnosti u kojima funkcionišu, ali ja bih ovde već nekoliko puta gostuje. Ja bih probao nekako da mi razlučimo stvari o čemu razgovaram. Ova se emisija zove politička. Politika je daleko šira od vlasti. Ljudi se politikom bave 4-5 hiljada godina i nije ljudima i građanima dosadila politika. I ne bune se oni protiv politike u onom suštinskom smislu. Nego njima uglavnom smetaju i vlast, a moram reći i opozicija, jer ne definišu politiku. I vi ste danas koncipirali emisiju, se ne bavimo politikom, nego se bavimo i vlašću i opozicijom, ili opozicijom, bavimo se koja treba da kaže kako mi sad tu u politici se pogovaramo, dogovaramo. Ne, evo da koalicija kao taj, način taj izlaska segment, na izbore. Da li je bila onda uspešna ta koalicija? Taj segment da li ste ne može da bude jedini predmet naših političkih razmišljanja. Naša politička razmišljanja moraju da budu šira. Da li mi politički imamo dovoljno slobode? Ja uvažavam svaku razliku koja poštuje moju slobodu. Vi imate pravo na svoju slobodu da mislite, ja imam svoju. Vaša politika i sprovođenje i vlast ima onoliko slobode dok ne ugrožava moju slobodu. To je granica razumevanja politike po mom uverenju. Možete se zalagati na koji god hoćete stvar. Ja ću se uvek suprotstaviti ukoliko ona ugrožava moju slobodu ili slobodu drugih. U ista prava koje želim sebi, želim i drugima. I u tome će biti osnovna pravila mog bavljenja politikom. E sada, kad vi pitate da li je ta koalicija mogla više ili manje, da li je mogla ovako ili onako, mi smo celo društvo gurnuli pre nego što je došlo do izbora. Sad smo govorili da je ovo istrošen model. Ovaj model je istrošen, mi moramo naći neki drugi. Mi smo svi upali u jedan reality koji će vrtlogom toga se baviti. Da li je ovo, ja ne znam čak od ljudima kojim vi govorite, ja ne znam ko su ljudi. A vi kažete, znate, ono je tamo. Sad vi se nađete u čudu da treba odgovarati da je to politika. Nije to politika. To je ipak jedno, kako ga kažem, čak i kad se čovjek bavi vlašću ili vlast, je podeljena na tri segmente, jel? A ne onda gde, koliko je šira politika od toga. Tako da, ja bih probao da se skoncentrišemo, da mi razgovaramo o stvarima koje su bitne za politiku ove zemlje. A to je, koji model politički, koja vrsta civilizacijskih i drugih normi mi želimo da ugradimo u naš konstitucioni akt koji mi želimo da se dogovorimo. Vidite, vi i ja vrlo pristojno razgovaramo o stvarima, razlikujemo se jako u političkim stavovima. Hajde utvrdimo pravila u kojima će vaša sloboda biti da se za to zalažete, ali nemojte da imaju druge posledice za to. Isto i od mene. Dakle, to su pravi, i vrlo lako ćemo mi izlaziti verovatno na neku granu na kojoj će pravac Srbije biti onaj koji će biti, ono što ste rekli, bolje za građane. Jer nismo mi, kako da kažem, nije nama Bogom dano da mi budemo tumači svega što postoji i da mora biti tako. Ne. Mi kroz dijalog treba da otvorimo pitanja
za društvo koje su važna i kako društvo može da se pomeri iz tačke u kojoj je. Zašto su neka društva uspešnija, a neka manje uspešna? To ne zavisi samo od lidera. To zavisi u velikoj meri od društva koliko je spremno da se angažuje u pravcu u kom zemlja ide. Izvinite, ako od zemlje ide u rat sa susedima, kao 90-ih, ja sam bio protiv. Ja sam bio opstrukcija toj vrsti politike. Kad zemlja ide ka nečemu što se zove Evropska unija, ja jesam za to i ja tražim pravila uvažavajući da postoje ljudi koji misle da je to bolje za drugačije. Ali mi argumentima treba da se razlučimo oko toga zašto smo, zašto nismo za to, šta je to što mi mislimo da ne. Prošle emisije je bio ovde Siniša Kovačević. Vrlo dobro smo se sporazumevali do polovine. A to je da bi bilo vrlo dobro da Srbija bude neutralna, da ona bude sama, da ona se posveti sebi i da ona to može. A Srbija nema politički kapacitet da to uradi. Nema, jer ona ima realnost, što ste naveli, a to je taj reality u Skupštini. To je naš kapacitet politički. Nismo mi neko imaginarno društvo. Mi smo društvo koje vidimo ovde na ulici, u Skupštini. Ako to društvo ne može da snađe snage, onda mu se daje forma, jer forma skroti naše strasti. Ona nas tera u red, u proces, u proceduru, u dogovor, u zakon, u to. Ako nismo dovoljni sami, onda su te evropske integracije potrebne da bi kroz te približavanje tim normama spasli društvo da ide kao onom što je bolje. Jer, nažalost, sami tonemo. Hvala. Idemo na kratki blok reklama i brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje četiri zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Gospođice Bukević,
Kako ćete se u parlamentu boriti za identitet vaše stranke, obzirom da ste na zajedničkoj listi sa Demokratskom strankom? Pa, prvo, mislim, moram optimistično da kažem da mislim da ćemo uspeti u toj borbi. Mi imamo jednog poslanika, poslanik će biti predsednik stranke Zoran Živković. U prethodnom sastavu imali smo dva poslanika. Pa čim sam ja ovde, čim vi to pitate, znači da smo uspeli ipak da se izborimo za taj politički identitet. Naravno, jasno je meni da je prethodni saziv parlamenta bio znatno drugačiji. U takvom sazivu je bilo mnogo lakše i doći do reči i istaći se. Međutim, ja znam koliko smo mi kao organizacija i njih dvojica individualno radili na tome, na pripremi svih njihovih amandmana i uspeli smo da stvorimo tu atmosferu da su njih dvojica nekada deluju jače od 200 poslanika vladajuće većine. Tako da imamo model, znamo kako. Nažalost, Vladimir Pavićević nije u parlamentu, tu ćemo imati samo jednog poslanika, ali daćemo sve od sebe i mislim da ćemo uspeti u tome da zadržimo taj identitet koji smo imali. Te okolnosti su nove, parlament je heterogeniji sada i jako je zanimljivo da su većine stranke poslale svoje predsednike kao šefove poslaničkih grupa u parlamentu, to je Srpska radikalna stranka i Demokratska stranka, Demokratska stranka Srbije, pa i vi. Kako će te okolnosti uticati da se izborite za onu prepoznatljivost koju ste imali u prethodnom sazivu? Pa dobro, mislim da je mnogo važnija stvar na kojoj mi treba da radimo paralelno sa ovim jeste izgradnja infrastrukture. Dakle, nije sve u parlamentu, da se znelažemo, ali parlament gleda recimo 20 ili 30% ljudi u Srbiji aktivno, a mnogi ga pogledaju jednogodišnje možda. Tako da to ipak nije toliko važno koliko se misli. Ono gde smo mi imali koristi u prethodnom sazivu parlamenta jeste bilo to što su njih dvojica prosto imali takvu priliku da se nametnu na taj način. Međutim, ono što smo shvatili da nam je manjkalo, nismo uspeli infrastrukturno dovoljno da se razvijemo da bi postigli taj efekat koji su zapravo njih dvojica postizali. Tako da mislim da, pored samog tog Zoranovog istupanja u parlamentu, mnogo je važnije ova pozadinska neka priča i isto tako mnogo je važnije izgraditi neke nove ljude i neka nova lica koja će pratiti to, da se ne bi sveli na to o čemu je bilo malo pre reči, da su stranke jedan čovek, da su partije u Srbiji jedan čovek i dobar primer za to je i večeras mi ovde koji sedimo. Vi ćete se posvetiti onda radu na terenu i izgradnje infrastrukture, ali da li ovi građanski protesti koji su sledili posle izbora za Radio Televiziju Vojvodine ili Sava Malu pokazuju da je možda i prestala društvena potreba za postojanje političkih partija, da su više građanski pokreti ti koji će iznedriti neku novu političku inicijativu? Pa ja se sa tim ne bih složila. Dakle, ne bi bilo ovde da to mislim. Što se tiče samih protesta, ja ih podržavam. Ja lično kao građanin sam bila u Beogradu na sva tri prethodna protesta i ja smatram da su oni kao i 96. i 97. neophodni da postoje da bi napravili tu kritičnu masu ljudi koja može da stvori određenu energiju koja će biti pokretač nekih promjena. Dakle, i to su i tada 90. godina bili građanski i studentski protesti i sada su to opet građanski protesti. Međutim, ono što artikuliše političku misao i političko delovanje jesu političke stranke. Prosto političke stranke učestvuju u radu i formiranju političkih institucija. One su, najprostije rečeno, tekovina moderne civilizacije. Ne postoji ni jedna zemlja na svetu gde se vlada preko društvenih pokreta, a ne preko političkih partija. Nažalost, znači to je i dalje model koji postoji. Nažalost, u Srbiji imamo ovu situaciju zbog toga što su političke partije toliko diskreditovane, i to sa razlogom. Ljudi nemaju poverenja, potpuno su izgubili poverenje u političke partije, takođe sa razlogom, i u političare. Međutim, moja poruka je da nisu sve partijiste i nisu svi političari isti, zato sam ja i u ovoj partiji gde jesam. Društveni pokreti mogu da budu dobri, mogu da budu katalizator određenih promjena, međutim,
to nije dovoljno. To nije dovoljno u trenutak kada se osvoji neka vlast ili kada se dođe do nekog rešenja, oni prosto ne mogu da artikulišu političku promenu, to mogu samo partije. Ovo što se sada dešava, mi smo već imali, dakle, mi smo imali 2003. G17+, koji je tada činio se imao 11% ili tako nešto na tim izborima od 30 i nešto mandata, oni su bili grupa eksperata koja je posle prerasla u političku stranku. Znači, ovo nije ništa novo sa pokretima što se dešava. Isto tako je Siriza u Grčkoj, pa Most u Hrvatskoj i tako dalje. I ti pokreti prerastaju na kraju u političke organizacije koji opet dobijaju tu formu političkih partija. Tako da ja svakako ne mislim da su partije prevaziđena struktura. Da. Damjanoviću, kada smo već razjasnili zašto ne idete u predizborne koalicije, kad govorimo o postizbornim koalicijama, da li je moguća kombinacija da ne budete manjinski partner u republičkoj vladi, a da budete partner u pokrajinskoj vladi? Srpskoj naprednoj stranci. Govorit ću samo moram, kolegi iz ADP-a. Vrlo mi je drago, mene ko poznaje zna da mogu da i volim da razgovaramo, niti sa nekoga mrzim, mogu da razgovaram sa svima i upravo ono čemu ste rekli, trebali bi da pričamo o tome šta je ono što je opipljivo i šta je ono što stvarno možemo da ostvarimo. I drago mi je što ste večeras vi tu i iznenadilo mi i nadam se da je to promena u LDP-u. Ja se uplašio kada je Čedomir Jovanović otišao kod Aleksandra Vučića zbog pretnje, prošli put gospodina Civrića, meni bila je tema 5. oktobar, kada mi je ovde rekao da je njemu jedino žao što posle 5. oktobra nije ukinuta i zabranjena Srpska radikalna stranka i da ako ikada LDP dođe na vlast, oni će prvo što će zatražiti zabranu Srpske radikalne stranke i drago mi je što smo se dogovorili da treba da poštujemo jednim drugima slobodu i političko delovanje. Ja sam mu tada samo odgovorio ukratko, nema problema, to je vaš program, za razliku od vas, mi smo vama tamo da smo bili na vlasti u tom trenutku bili u opštini Grocku, kada je bio problem dali prostorije da možete svoje političko delovanje da vršite. I to mi je drago mi je došlo. I vi ćete dobiti u Grockoj. Tako je. U Grockoj trenutno nemamo prostorije sada, jer... ali smo prešli ovaj cenzus, ali nebitno. Što se tiče buduće ove vlasti, što se tiče u republičkom nivou, ja mislim da je tu sve jasno. Od prvog dana, kada se Vojislav Šešelj vratio iz Haga, mi smo izneli stavove koje smo imali i pre toga, ali jednostavno, kao da neko nije želeo da čuje, ti stavovi se nisu ni menjali. I ti stavovi se ne menjaju već godinama unazad. Stranke na republičkom nivou koje se zalažu za ulazak Srbije u Evropsku uniju i NATO pakt, mi ne možemo s takvim strankama da sarađujemo. Ukoliko dođe do promene u programu tih stranaka ili delovanju da žele potpunu integraciju sa Ruskom federacijom, zatim priključenju ovoj Evroazijskoj uniji, ekonomskoj uniji, gde smo i dobili poziv, to je tržište od 180 miliona građana, gde za razliku od Evropske unije koja s jedne strane moramo da plaćamo carinu kada izvozimo našu robu, a retko šta i proizvodimo, a s druge strane oni ne plaćaju kada na naše tržište šalju. I mnogo proizvode svojih proizvoda. Tako je. Mi sa takvim strankama ne možemo da idemo. To ne znači da ne možemo da razgovaramo. Vi ako želite jednog dana da budete državnik, ili ako želite da vodite državu, vaša je prosto obaveza da pričate i sa ljudima koji drugačije misle. Podržavati takvu politiku sigurno neću. Mi smo se profilisali kao stranka koja, za razliku od kolega koji smatraju da treba biti Srbija vojno neutralna, mi smatramo da ne treba da bude neutralna, ali ne da ide u NATO pakt, već u ODKB. Ali smatrate i da treba ukinuti pokrajine. A što se tiče, zato što je to Severna Srbija, kao što je Južna Srbija, Kosovo i Metohija, politika posle, nije politika sjajna bila ni 90-ih, bili su, i tu možemo složimo i oko ratova, oko svega i odbrana države, ali nije se promenila u cepanju zemlje ništa posle 5. oktobra na bolje. Mi smo na volšeban način izgubili Crnu Goru. Na volšeban taj, to je svako ko je jednog dana se bavio politikom, ako je iskren, zna da je bio namešten referendum. Ne razumijem kako mislite. Mi smo na 45%. Mi već 16 godina ni jedna garnitura se ne bori za Kosovo i Metohiju, već polako klizi i puštan iz vodu. Jer niko do sad nije rekao ajmo i insistiramo na primjeni rezolucije 1244 i nekako je do 2000, ako se ne varam, 12. i to status quo je postojao, ali onda se prebacilo na da odlučuje Evropska unija. Samo jedno podpitanje, ako imate jasnu ideološku distinkciju od Srpske napredne stranke kada je Republika u pitanju, oni su za Evropsku uniju, vi niste, oni su za saradnju s NATO-om, vi niste, kada je pokrajina u pitanju, šta bi vas onda približilo ako znamo da ste vi za ukidanje pokrajine i centralizovanje države, a oni to nemaju u svom programu?
Prvo, pošto ste nametnuli temu Srpske napredne stranke, mi smo nažalost sada imali... Pa evo sad šire glasane da bi mogli da postanete... Glasane se šire već 20 meseci da imamo deal sa Vučićem. I prve tranše, ne znam koliko hiljada evra je stiglo u Srpsku radikalnu stranku. Takav imamo deal da ne gostujemo nigde sem na vašoj televiziji još par lokalnih i regionalnih. Znači, nema nas nigde. A u Kuriru nas ima samo kad izbacimo neki tweet. Znači, toliko o tome da smo mi u dilu sa Aleksandrom Vučićem. Ali to je druga tema. Što se tiče ovih postizbornih koalicija, nismo mi ti koji smo rekli ne možemo sa DSS-om, LDP-om, DS-om ili Novom. Demokratska stranka je donela odluku da ni na jednom nivou ne može da sarađuje sa Srpskom radikalnom strankom. Izjavio Bojan Pajtić, izjavio Balša Božović, onda redom svi, jer su onda dobili prostor u medijima, kad treba udariti na radikala, onda dobijete na svim televizijama prostor i gostovanje. A vaš stepen saradnje sa Srpskom naprednom strankom? Onda su rekli i sa Srpskom naprednom strankom, a onda imate situaciju, evo poslednja u Žitorađi, da su oni glasali za predsednika opštine. Što ja podržavam i treba na lokalu ono što smo pričali, ali nemojte onda donositi u centrali takve odluke. I onda i nemamo sa kim drugim da pregovaramo osim sa strankama koje nas pozovu na pregovore ko mogu da učestvuju. DSS, Dveri, Srpska napredna stranka ili ko već hoće bilo kako se radi. Mi razgovaramo, nijedno trenutka nismo rekli ulazimo u vlast. Niti, nađite jednu moju izjavu u večernjim novostima, oni prate baš Beograd ozbiljno, da sam ikada unapred najavio neku koaliciju. Ne, razgovaramo, sedimo, ipak smatram kao ozbiljni ljudi, gde dogovorimo, dogovorili smo i onda izađemo u javnost i kažemo, to je sad ta većina. I nijedno trenutka nismo rekli, mi stidimo te većine. Znači, ovde je razlika u tome što ove druge stranke ne žele nikako i donose odluke. Znači, prvo je bilo pre, ako se ne varam, pre izbora, rekli su nikako sa Srpskom naprednom strankom, a onda su taj korpus proširili i posle izbora i rekli, ali ne možemo ni sa Srpskom radikalnom strankom, ni na jednom nivou. Znači, to je njihova odluka. I ja vam garantujem da će to štetiti demokratskoj stranci, ne Srpskoj radikalnoj. Ili je demokratska stranka, stranka koja je već 20 godina navikla da bude vlasti ili na svim nivoima, ili u većim broj opština i pokrajini i gradovima, i to će se osjetiti. Osjetilo se i sad na ovim izborima da su loše izuzetno prošli. Nismo ni mi bajno prošli, ali ćemo se izboriti za bolji rezultat na predsjedničkim izborima. Da ponovim pitanje, deo ste pokrajinske vlasti ili ne? Nismo. U budućnosti. A što idete na izbore? Prvo, nismo bili, nismo ni bili, nismo ni sada. Pitam, da li ćete biti? Pa ne možemo ja da vam govorim, da li ćemo biti ako ne dođe do bilo kakvog dogovora. Znači, bilo je nekih razgovora, ali nije bilo nikakvog dogovora. Ako ste pratili, kada smo imali onu skupštinu, mislim da smo se tu postavili izuzetno jasno, izuzetno borbeno. Opet govorim džentlmenski, mislim da ste i vi videli da se tu nešto i dosta toga promenilo u našim nastupima. Ja sad ovdje razgovaram, ne bih radi se o tome koja se kako stranka zove. Ja bi, evo, sa kolegom najviše volio da sednemo, da pričamo stvarno zapravo, ali kada bi taj model doneli, a to je o zakonu o kojem smo pričali kada bi se promenilo, mi možete da osvojite i 50%. Ako nemate kadrove, ne možete voditi neku lokalnu samoupravu. Zakon jasno kaže, direktor javnog preduzeća mora da ima te i te uslove, pa kaže načelnik, pa zamenik načelnika. Mi imamo problem stranaka kog tipa. Kada se osvoji negde vlast, vi ste meni u jednom trenutku rekli, pa niste vi ništa da niste uzeli. Evo ja mogu da vam dam sve opštine da smo mi u vlasti, da smo napravili. Znači, glavni problem i Srpske napredne stranke i Demokratske stranke su bili kadrovi. Oni su zajedno sa SPS-om samo tražili politička mesta. Kada je trebalo javni pravobranilac, nemaju. Zato što treba pravosudni ispit, 8 godina iskustva. Kada treba zamenik, nemaju. Kada treba... I onda mi nastupamo i nismo mi samo tu zaposlili da kažemo iz redova Srpske radikalne stranke. Ja nisam imao problem da kažemo daj da zajednički nađemo, pa ne mora da bude... Zašto mora da bude mesto Srpske radikalne stranke? Daj da pronađemo čoveka koji stvarno to može da radi. Zašto uopšte mora da bude član stranke? I s druge strane, pokušavam, to je Marko Bastać dobio bio dosta vremenskog prostora u medijima, ja nisam dobio ni malo, iako smo bili non-stop spominjani, ja pokušavam, pričam za Beograd. Nadam se možda jednu trenutku ću sa gospodinom i pregovarati za čitavu Srbiju. Ja pokušavam da vratim, ako može u politici, da se vrate dogovori, pružena ruka i gledali smo se u oči. Ja nikoga nisam prevario ni jednu stranku gde god sam bilo šta dogovorio. Ni jednu. Ni Demokratsku stranku, ni Srpsku naprednu stranku, ni SPS, gde god smo dogovarali. Zašto? Zato što Napoleon je davno rekao sve žene su kurve. I onda kaže svi političari su lopovi. Pa da li su? Da li su sve žene to? Da li su svi političari to? Ja smatram da nisu. Prvo krećemo od sebe. Ja želim, ajde da konačno krenemo, da se neke, da te razlike, kada ste pričali o koalicijama, ne spominjete, kolega rekao, nema razlike, pričamo ono o čemu se slažemo, ajmo i da kada govorimo o saradnji na lokalu, na gradu, pokrajini, gde god,
Hajde da vidimo minimum interesa koji nas povezuje. Jer neću ja biti na čelu pokrajine, neću ja biti na čelu Starograda. Ja sam predsednik okružnog odbora, narodni poslanik i neću ja odgovarati građanima. Odgovarat će naši koje smo mi delegirali. E to je ključno ono čime ćemo se mi u narednom periodu baviti, a ako druge stranke to prepoznaju, mi smo otvoreni za svaki vid saradnje. I samo kolegi da dodam, kada je rekao da ćemo zajedno sarađivati, treba opozicija sarađuje oko zakona u Skupštini. Strašan je podatak da unazad, koliko je ovo, četiri već godine, koliko su ovi na vlasti. Da, dve plus dve, da. Da, znači, ni jedan zakon nije predložila Skupština. Oni su bili samo mašinerija za izglasavanje ono što insistira vlada. Znači, oni su bili prosto neki pijuni. Naš posao kao narodnih poslanika nije samo da se raspravljamo i zbog građana da se učeljavamo mišljenje da bismo dobili jeftine političke poene. Naš posao je da predlažemo zakone i da menjamo postojeće zakone. Mi trebamo da predlažemo. E tu smatram da sve poslaničke grupe trebaju uvek zbog opet građana, ali taj zakon treba primenjivati sutra, trebamo da nađemo neki bez zajednički razlike. Interes, tako i da kažemo ovaj zakon ne valja, ali ajde da predložimo mi, jer zato primamo i platu, zato smo i izabrani i zato prosto tamo bistujemo. Znači ne samo da li ćemo se mi predstaviti pa da nas narod prepozna ispred koje smo stranke ili ne i ko će biti glasniji. Lako je biti glasan i drzak. Najlakše je biti nevaspitan. Teško je biti čovek. E, ajmo da radimo ono, da počne u Srbiji konačno da se radi ono zbog čega nas neko bira. Znači na svim nivoima. Posebno u republičkom parlamentu. Hvala, gospodine Šulkiću. Da li se Demokratska stranka plaši... Srbije, da. Demokratska stranka Srbije plaši da izgubi identitet obzirom da ste u koaliciji sa sličnom strankom koja je opet proizašla iz nevladine organizacije ili grupe građana, da. Kako god se zvali. Ja vam moram priznati da sam kao građanin ove zemlje i otac dvoje osnovaca veoma zastrašen za gubitak identiteta, ali ne stranačkog, već nacionalnog identiteta i svega onoga što on pokriva i podrazumeva i na čemu se zasniva. Dakle, da kao roditelj dvoje osnovaca sam zabrinut i za taj nacionalni identitet, a kruni se svakoga dana, sve više i više, za kulturološki, za naš identitet je bitan i u zdravstvenoj politici i malo pre smo govorili o tom pluralizmu, kako su ga Srbi možda doživeli, ovaj zaista veliki broj stranaka koalicija. Pa možda je to, neko ko je stručan, sigurno se time bavio, ali možda niko to ne sluša, možda je to i mentalitetsko pitanje. Dakle, sve su to pitanja zbog kojih sam ja zabrinut kao građanin ove zemlje koji je opredeljen da živi u ovoj zemlji i nadam se da me neće natirati razvoj događaja dalje da svoju decu vaspitavam drugačije. Evo, to je. S druge strane, što se tiče stranačkog identiteta, dakle, tu nemam nikakve strahove, niti može da bude štete, mislim, za ljude, ali hteo sam da kažem da Demokratska stranka Srbije je jedna posle uvođenja višepartijskog sistema jedna od vremešnijih stranaka. Dakle, ove godine, 24 godine, uvijek je nastupala po svojim imenom i prezimenom, tako kažem, svojim obeležima, ali što je najvažnije, sve su to simboli. Najvažnije je kakva su vam opredeljenja i da Demokratska stranka Srbije, a to je identitetsko pitanje, veoma istrajavala i možda i mnogo više od mnogih drugih stranaka na tim svojim načelima, opredeljenjima i tako dalje i izvinite, mislim da je zbog toga plaćala i veliku cenu. Zašto? Zato što nije nikakva tajna, a i ako bi neko želeo to da prikrije, mislim da nije moguće da se u Srbiji ne rešavaju samo u Srbiji srbijanske prilike, već da se rešavaju mnogo velikim uticajem eksternim u Srbiji. Tako da, eto, pod tim pritiskom i pod takvim rešenjima Demokratska stranka Srbije platila veliku cenu, ali to nije šteta i opasnost i taj strah o kojem govorite sadržan kad su građani u pitanju, već šteta koju trpi ova država i ovo društvo. Narodne nošnje. Da, pa to je sada ovako bilo interesantno, eto možda je gospodin profesor Ševarlić to pomenuo i naravno to je potpuno individualno pitanje, nikada se o tome nije odlučivalo ni dogovaralo, evo sam nisam učestvovao u tome, ali ne mislim ništa loše, to je možda jedno ovako individualni doživljaj
identitetski na kraju krajeva i povezano s ovim o čemu smo govorili i jedna poruka koju možda nekolicina poslanika, ali naravno uz našu podršku, želela da pošalje i uputi građanima Srbije. Samo što je problem što su se probukli posle 2 sata. Ali... E, pa to je, da, no, kratko trajno. To je bilo samo za medije, ali bilo je efektno, zaista. Da. Sa kim očekujete najbolju saradnju u parlamentu? Pa vidite, mi nismo testirali to, niti smo postavljali unapred neke listu poželjnih partnera, niti nepoželjnih. Posebno nema nepoželjnih kad je u pitanju opozicioni korpus u Skupštini. Naravno, raspoložili smo da učestvujemo u svih debatama u odborima i ne znam, ostalim institucionalnim formatima rada u Skupštini, a naravno i van Skupštine. Nešto nisam preterani optimista da će biti javnih debata što se tiče društvenih pitanja i društvenih tema ovde, posebno onih organizovanih od strane vlasti, ali Demokratska stranka Srbije zaista i ovi ljudi koji čine poslanički klub je veoma saradljiva i dragovoljna da stupi u svaki dijalog u cilju postizanja boljih zakonskih rešenja. I ovo što je kolega rekao, mi smo takođe spremni i rešeni. Pretpostavljam da ni možda druge poslaničke grupe kao ni Demokratska stranka Srbije nema kapacitet u punom formatu da potpuno kreira i da dimenzioniše u sferi predlaganja da pokrije tu, kako bih rekao, zakonodavnu aktivnost, ali zato je potrebna saradnja i mislim da jedan ton, onoliko koliko od nas bude zavisilo, će se zaista popraviti. Mi često čujemo, imali smo prilike da čujemo ne samo na Skupštini, posebno u tumačenju naše uloge na početku konstitutivne sednice Skupštine, da smo mi tobože neka grupa ljudi, pa ne samo moja odbornička poslanička grupa, već i druge, čini mi se, ali ajde da se ograniči samo na našu, da smo mi tu došli kao neki mrzitelji, da mrzimo vlast, da mrzimo, ne znam, gospodina Martinovića, znači evo ja kao Dejan Šulkić iz Velike Plane, apsolutno niti ljudi s kojim radim nikoga ne mrzim, niti je moj motiv bio tu, znači zaista želim da budem istinski narodni poslanik u pravom smislu reči, u punoj meri koliko naša zastupljenost u Skupštini Srbije nama to dozvoljava po ovim pravilima. Pretpostavljam da će vođstvo Narodne skupštine Republike Srbije na čelu sa predsednicom činiti sve da naravno i taj oskudan prostor, ako tako mu dokažem, ako je adekvantan našoj snazi u Skupštini, truditi se da ga okruni. Ali, eto, nadam se da mi nećemo biti jedini. Još ni prva sednica nije završena. Da, još ni prva sednica. Da, s druge strane, da vam kažem na ovaj pritisak o kojem je govorio kolega na početku konstituisanja na predsedavajućeg, nevezano da li je gospodin Mićunović neko drugi, pa na kraju krajeva i na opoziciju, naš nastup, dogovor za konstituisanje je bio da u vremenu koje je rezervisano za nas samo iznesemo argumente zašto smatramo, ne da mi nećemo podržati gospođu Maju Gojić, nego zašto ne treba da bude ona, da nije dobro da bude predsednik Skupštine. I ničim izazvani, dakle, gospodin Martinović je najmanje kao predstavnik predlagača govorio o kandidatkinji i onda je govorio o cenzus koalicijama i tako dalje, mrtvački sanduci, sve šta je pominjano tamo na Skupštini, i to je prosto dovelo do toga da Skupština nije mogla prema njihovoj zamisli se završi u jednom danu, a mi nismo bili protiv toga. S druge strane, pritisak je bio zašto nije završen u jednom danu, a nakon izbora u ponedeljak prošli, evo do danas sednica je prekinuta i ne zakazuje se, danas smo dobili neku informaciju, ne znači da će biti 22. Eto, tako da zaista nema govora o tome, ja se nadam, mi ćemo takvu poruku, takav ton slati, bar u ovoj startnoj poziciji i voćstvu Narodne skupštine i vlasti, da li će oni to prihvatiti ili neće, vidjet ćemo u ostalom. Ali morat ćemo se branimo svakako. Gospodine Miću, pitanje za vas, koalicija, trojna vaša koalicija, da li, kakva je budućnost te koalicije i da li će se saradnja nastaviti kada su u pitanju predsjednički izbori sledeće godine? To je još ipak daleko, ali koalicija i dalje postoji, ona funkcioniš. Kakav će biti razvoj dalje saradnje, ne zavisi samo od LDP-a, zavisi od ostalih. Teško je danas to predvideti, iako smo pred izbore mi zalagali se za stvaranje jedinstvene stranke koja bi bila sa Demokratskom strankom, SDS-om i LDP-om. Tako da ne vidim tu mnogo nepoznanica u kom pravcu bi moglo ići ukoliko za to bude snage. Ali malo moram i da, što kolega reče, da bude zanimljivija emisija.
Prvo, što se tiče, naravno, ja mislim da vi imate pravo da se zalažete za nacionalni identitet. Kao što ja imam pravo da se zalažem za vojvođanski identitet. Kao što gospodin ima pravo da se bori protiv tog identiteta. I ja ću se boriti da on ne uspe u tome. Kao što ću se boriti, ne da zabranim tu stranku, ja mislim da je pogrešno zabranjivati stranke, nego da pobedim te ideje. Ja ću se za to boriti. Morate dakle, unutar svoje stranke onda prvo da se izborite. Ja sam rekao, vaš kolega to izjavio, nisam ja rekao... To sigurno neće biti težak zadatak. To sigurno nije to u okviru stranke. To čovjek dođe pa iznese svoj stav i on može da smatra da je to bila greška i tako je rekao. I u ostalom mi liberali dajemo slobodu da svako kaže šta misli. To su individualne stvari, a ne jedno partijsko mišljenje. Dakle, mi imamo tu velike razlike u i slobode da ljudi govore. I što se toga tiče, ja imam upravo sopstveni identitet gradim na slobodi pojedinca. I zahvalio bih na komplimentu da je došlo do promjena, kao što i ja vama želim komplimentirati, da je i u Srpskoj radikalnoj stranci došlo do promjena, da i vi sad uvažavate da je čovjek nešto... Napustili ih naprednjaci. Da. To je najveći problem. Da je čovjek taj, da treba biti čovjek, i uvažavati da je čovjek i Albanac i Hrvat i druge nacionalnosti, da ne možete nametati samo ni srpski identitet, ni srpsku imperialističku svest, nego morate razumevati pojedince da on ima različitost. Onda je čovjek. Hvala. Idemo na kratki blok reklama i brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na 2 ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju 2 staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštini deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, imamo toliko vremena da čujemo završne reči našeg gostiju. Gospodine Šulkiću, izvolite. Hvala vam. Demokratska stranka Srbije će, poput i dosadašnjeg zalaganja, rad u Narodnoj skupštini Republike Srbije iskoristiti u punom kapacitetu.
Trudit ćemo se na najbolji mogući način i u punoj meri promovišemo ideje zbog koje su nas građani birali. Bićemo veoma saradljivi sa svim kolegama koji su izabrani u Visoki dom narodni. Nadam se da ćemo imati i s obzirom na zalaganje drugih opozicionih stranaka da će i vlast promeniti ploču i ne zato da bi drugačiji odnos bio prema opoziciji, već da bi se stvorili uslovi za jedan kreativan rad, jednu kreativnu atmosferu u Skupštini Srbije. To je jedino na korist ovog naroda. Hvala, gospodine Veću. LDP je mala stranka sa mnogo više potencijala u okruženju i u onim ljudima za koje čak ponekad možda i osjećali se razočarano kad je LDP u pitanju, ali mislim da će LDP pronaći snage da upravo te svoje verne sledbenike ideološke i vrednosne saborce i dalje zastupa u parlamentu i u političkom životu Srbije i u Vojvodini, iako smo na izborima dobili relativno mali broj glasova. Hvala, gospođice Bukirović. Hvala, pa ja bih pre svega za ovu završnu reč volela da kažem da pozivam mlade ljude da se više uključe u politiku, zato što to je jedini način da promenimo neke stvari. Ja kao osoba ne želim da moja generacija i generacije mlađe od moje proživljavaju iste probleme koje su imali moji roditelji i da vode iste borbe koje su imali moji roditelji. A osjećam da se to danas dešava. Dakle, ja se opet borim kao moji roditelji 90-ih protiv režima za koga smatram da je loš i opet ćemo skinuti taj režim verovatno na neki sličan način kao što smo ga skidali i 2000. godine, ali dajte ljudi da ne pravimo iste greške. Dakle, Nova stranka se priprema za predsjedničke izbore, priprema se i za samostalan nastup na budućim lokalnim izborima gde ima smisla, gde imamo jake organizacije, kao i za parlamentarne i naravno, evo, pozivam moje vršnjake pre svega da mi se priključu u tome. Hvala, gospodine Damjanoviću. A mi ćemo se prevashodno boriti ono što smo i obećavali, a to je da dosta više floskula, već zna se ko je na vlasti, i da se na pitanja koja se postave i kada se uradi neki kriminal, da se ne odgovara da je bilo isto kriminala pre 5, 10 ili 15 godina. Znači, postoje tužilaštvo, postoje zakoni, ko je činio zločine ili se bavio kriminalom, treba da bude iza rešetaka. Do sad to nismo bili u prilici, nismo bili u parlamentu, mislim da je dobro i zbog građana Srbije što smo mi sada uspeli da se ponovo vratimo na političku scenu Srbije, jer smo u prethodne 4 godine imali samo stranke koje su bile bukvalno isključivo za takozvane evropske integracije i priključenje NATO paktu i 4 godine su imali vremena i 16 godina su imali vremena i ono što koleginica pričaju, menjaju politike, ali prosto nije došlo do ikakvog boljitka. Mi ćemo iskoristiti svoje delovanje da pokažemo ozbiljnost, da smo spremni da preuzmemo odgovornost. Nadamo se i verujemo da ni ovaj saziv neće sigurno izdržati 4 godine i da ćemo u narednom periodu poboljšati naš rezultat, podići stranku i da doći u situaciju da konačno preuzmemo odgovornost, jer od Milana Stojadinovića do danas još nijedna radikalska vlast nije bila kako treba, pa se nadamo da će tu vlast voditi radikalsku Vojislav Šešelj za par godina. Hvala, hvala gostima na učešću. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Bez cenzure i vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.